Ovo je bio bend koji se zove Turisti. Eto, bili smo malo u Rijeci. Da, volim emisiju Slušaj Vamo, pogotovo kada putujemo što regionom, što Srbijom. Sad putujemo i regionom, u stvari region došao kod nas. Dobrodošli, momci, grupa je Joker Out. Hvala vam, bolje vas našli. Dobrodošli u studio 202 po drugi put. Mogli ste slobodno svi da se javite. Kasnije ćemo da vidimo ko će da priča. Ovdje je cijela ekipa došla, kompletna, 105-orica. Bojan je ovdje bio najglasniji, normalno da se zna ko je frontman. Onda je tu Chris, Nace, Juri i... Jan. Da. Bojan i Jan. Da. Dobro, odlično. An i tako dalje. I prošli put kada smo se čuli, odnosno kada smo pričali telefonom Bojana, to je bilo negde pred one dolaske u Beograd, pa bilo je, ja mislim, to je bila čak najava možda Arsenal festivala, mnogo toga se promenilo u međuvremenu. Ko bi rekao? Da, dosta se desilo od kad smo se čuli, ali eto, album koji najavljujemo za novembar već je u stvari bio u nekom procesu rada. Barem mentalno. Da, i najavljivali smo tada i koncerte i tad ste vjerojatno imali ono pitanje, znali ste da vas ljudi ovde vole, znali ste da vas jedva čekaju, ali znam da nisi mogao da očekuješ onakvu reakciju ni u Domu omladine, a ni na Arsenal festivalu. Mislim, bila sam prisutna pa onda znam o čemu pričam. Može, Bojana, možete i vi da se malo uključite. Kako je tebi to izgledalo? Sa sve onim igračkama i sve onim što je letele na binu i to, i euforijom. Mislim, koncerti u Domu omladine i u Fabrici u Novom Sadu bili su stvarno fenomenalni. Na Arsenalu smo nekako dobili kao, recimo da preduviđaj toga šta možemo očekivati, ali to je bilo nešto više kad je tvoj koncert i specifično u nekom takvom prostoru koji je malo intimniji, stvarno možeš da osjećaš te ljude koji su tamo i dosta je tu nekih stvari poletelo na binu, ali ja mislim da smo mi sve što smo imali izbacili iz sebe sa bine, tako da je bila to neka dam ljubav. Da. I neko se, jel imaš ti utisak da se sve nekako brzo dogodilo, mislim u odnosu na takmičenje za pesmu Eurovizije? Znači ne govorim onome što je bilo pre toga, imate vi istoriju i pre toga, ali nekako ste za ljude novi, to ti je ono neminovno, kad band napravi neki iskorak kažu jao pa oni su novi, a vi 10 godina iza sebe, to je sad druga priča, ali ovih posljednjih godinu i kusur nekako mi se čini da je stvarno brzo išlo. Pa ja mislim da je sad u ovu godinu i po dana prošlo još 10 godina, realno. Stvarno se izdešavalo toliko nekih stvari koje nismo ni za tih, 8 godina koliko postojimo doživjeli. I baš smo se danas šalili da za 2 godine kad slavit ćemo svoju 10. godišnjicu, ali kao da dođemo u Srbiju kažemo slavimo 2,5 od kad ste nas svi upoznali. Pa znaš kako ti kaže, imali ste sreće. Ovdje gomila bendova tek na oproštenoj turneji postane popularna. Na ovim našim prostorima, ne govorim samo ovdje u Srbiji. Tako je svugde, nekako sporo prihvatamo. Ali kad nekog prihvate, onda to bude ljubav na duže staze. Znaš, tako je to u vašem slučaju. Pa ja se nadam. Ko će sada? Hoće još neko nešto doda? Ajde, Kris, na primjer. Pa Bojan je sve rekao, ali... Jel? Ja ću tebe da pitam, ovako kada ste prošle godine rasprodali Dom omladine, pa na Arsenalu onako dobro prošli u prime time-u, što uvek jeste neki rizik, jel? Koliko god znaš da imaš fanova i da ti pišu, pitanje je kad izađeš na binu kako će to proći. Sad kada ste trebali drugi put da dođete, da li je postao onaj osjećaj da ponovimo i da napravimo još bolji uspeh? Pa ja mislim da nije. I mislim čak da smo to kasnije potvrdili obzirom na fakt da je Dom omladine, da su karte za Dom omladine otišle za par sati. Ali niste znali kad ste zakazali da će da odu za par sati? Pa nismo znali, ali znali smo... A ti se nadali? Nisi znao. Pretpostavljali smo. I uvek je tako, mislim... Znali smo da želimo raditi neke manše stvari kao što bi u realnosti mogli, jer smo željeli da za treći album da imamo nastup koji je više intiman i za najveće fanove, tako da iz tog vidika nekako znali smo da iće brzo, ali svejedno iznenadilo nas je koliko brzo je opet šlo. Nismo mogli da odlučimo između Arene i Doma omladine. Bolje je Dom omladine puta 10, na primjer. Znaš šta, to je Johnny Šturić odavno lansirao. 7 puta Kulušić još danas se bajke pričaju o Kulušiću i SKC u puta 7. Tačno. I drugo, imaš one najvernije fanove koji će doći svih
7 puta. Istina. Hoće čujemo bluzu, to je nova pesma. Ajmo da čujemo. Je to najnovija, novi singl, novi album najavljuje? Je. Pa, Odnosno, aktuelni singl. jeste aktuelni singl, ali zanimljivo sa bluzom i sa pesmom Šta bih ja. To su dve pesme koje smo uspeli da spremimo u Londonu u januaru i februaru. I svirali smo ih na europskoj turneji pre nego što su izašle. I stvarno na evropskoj turneji svi su već pevali te dve pesme, tako da bluza kad izašla bila je već kao stara stvar. Dobro, ajde čujemo tu staru stvar koja je u stvari još uvek nova. Ajde, bluza. Stolicu primakni. Ova je stvar koja se zove bluza, aktuelni singl još uvek, benda koji se zove Joker Out. Da, to su oni dečaci iz Slovenije, ako se neko možda pita da li jesu. Jesu, čuli smo šta je rekao Bojan, čuli smo šta je rekao Kris, pomalo šta će reći ostali, ajmo, makar nešto, da nam kaže Juri, Naci i Jan, ajde, dobro veče, makar svaku posebno. Dobro večer, Zagrad, kako smo? Jer se radujete koncertima u Beogradu Ajde, Janči. i Novom Sadu. Da se radujete koncertima u Beogradu i Novom Sadu? Pa da, uvijek kad smo bili tu, koncert je bio fenomenalan, publika vatrena i nadam se da će biti opet tako na sljedećem koncertu. Pa potrudite se, oni su već kupili karte mnogo unapred, tako da očekuju da to bude baš onako za sve. Pa hoće biti dodatni koncerata, to verovatno. Neće. Ne. Dodatni koncert je dan ranije u Novom Sadu. Da. Ako nije stigao, nek ide u Novi Sad. Pa je, za Novi Sad još nismo sve prodali, tako da moramo. Nismo rekli datume koncerata. Da, 26. novembar Novi Sad Fabrika, 27. Beograd Dom omladine i dođite 26. ako još niste kupili kartu. Ako ste i kupili kartu, dođite i 26. Pa dođite. Tako, što da ne. Prate vas fanovi, oni koji su pratili Eurosong, zna se da Eurosong ima svoje fanove verno telo, glasačko, što bi se reklo u političkom žargonu. Prate vas fanovi iz Evrope? Dolaze na vaše koncerte kad ste negde u regiji ili samo kad idete tamo? Ne, stvarno ljudi dolaze na koncerte bukvalno iz cele Europe, čak i šire. Kad smo imali koncert u Stožicama, mislim da smo imali prodaju karata u 34 zemalja. Evo, 34 zemlje su se prodale karte za koncert u areni Stožice. I desi nam se često da dođe neko i kaže došao sam iz Teksasa ili nešto. U Koparu u Sloveniji nam je došla devojka, u stvari 2 ili 3 devojke su došle iz Teksasa na dan koncerta i sljedeći dan su se vratile kući. Kao... A u Ljubljanu iz Tokija. A u Ljubljanu iz Tokija, evo. U Holandiju iz Malezije. Eto. Da. Metallica je imala onu foru, znaš, da prave meet and greet. Da. Ali izvlače fanove za meet and greet i to ne gledaju odakle su fanovi. Tako da se recimo desi da nekoga izvuku da iz Amerike, odakle su oni, dođe da ih recimo gleda na Partizanu na stadionu i da se posle toga druže s njima i ljudi zapucaju i dođu. Tako da razmislite, nije to loša ideja. Oni sad prave svoju agenciju pa će sami i da voze fanove. Top. Evo to. Tako da. Mi postanemo travel agency kad nam dosadi band. Joker Out. To kad si pomenuo Arenu Stožice, to tamo da je sniman album live ili? Jeste. A to je to, Jeste, to je bila jeste. ta prilika. Jeste, to je znači tako. sa sve gostima iz inostranstva širom sveta. Tako je. Sve glasove sveta smo čuli na tom albumu. 2 albuma, odmah live album. Pa dobro, s obzirom kakvu publiku imate, to je bilo... Pa nekako nam je bio kao logičan korak dalje da to je jedina arena koju imamo u državi i činilo nam se da nakon svih tih koncerata koje smo određivali i nakon te Eurovizije koja je sve promenila, nekako da uradimo jedan live koncert u toj areni, kao da znamo da se desilo sigurno, pošto kad si na bini znam da u areni nismo bili 100% prisutni, tako da lepo je imati neku ploču da je staviš na gramofon i kažeš evo bili smo stvarno tu. Evo ja jedva čekam da vidimo mi tu ploču da je stavimo na naš gramofon. Mi još Dobit ćete, obećavamo. Sa gramofona, eto, ne znam da li u Sloveniji još uvijek imaju gramofone u radiju. Imaju. Pa eto, možemo i mi da zavrtimo malo. A kad si rekao pojedina arena u državi, da ti ja kažem u bivšoj državi, kad sve sabereš ima mnogo arena, tako da tu ste jednu napunili, sad idete redom. Ima u Zagrebu arena, Beogradu, Splitu i tako dalje. Tako da ko zna neki 10. rođendan možda slavimo po arenama. Može baš po arenama. Pa tako, kako idu stadionski koncerti i koncerti po
po arenama. Misliš To je drugi i otprilike. po rođendan? Drugi i po sad. Drugi i po za ove naše prostore. Kad će taj novi album, eto ta 2 singla su pa... 15. novembar izlazi treći album. Znači baš pred sam koncert. Pa tako, mislim, navikli smo da naša publika ne treba više od par sati da nauči sat i po tekstova, tako da za jedan album smo rekli da im je 7 dana vrh glave do početka turneje, tako da eto, to je to. Pa ulove oni ako nešto svirate uživo i onda to nauče. Sve. Jel da? Dobro. Šta dalje planirate kad završite ove koncerte i tako dalje, izađe album? Onda koncerte se već ove velike praktično onda osvirali uz sam album. Naš obično ide turneja kad izađe ploča. Šta je vaš plan za dalje? Pa evo, taj album će pratiti jedna manja turneja. Mi krećemo u Ljubljani 22. novembra i 23. novembra, onda smo u Novom Sadu i Beogradu. 1. decembra smo u Skopju, 3. decembra u Zagrebu, 6. smo u Mariboru i 9. završavamo tu mini turneju u Beču. I iskreno to nam je do kraja godine skoro pa to. Verovatno ćemo odsvirati još po koji koncert, ali ništa spektakularno i januar i februar čeka nas odmor. Nakon 2 godine čeka nas prvi pravi odmor. Neki Alpi, verovatno, ili tako nešto? Ma ja mislim da se ide na more. Ide na more. Da. Momci idu na Tajland. Tako da eto, 2 mjeseca prvi put nakon dugog vremena da ne razmišljamo o nekom recimo da sljedećem projektu. A posle se vraćamo u Europu, vraćamo se u region, svirat ćemo dalje, nadam se da i kreirati. Da. Sad, fanovi koji su vas pratili na pesme Eurovizije, su negde ostali vaši fanovi ili ne? Mislim, da li još uvijek imate u planu neke koncerte po Evropi, na primjer? Naravno. Za sljedeću godinu... A da nije ono kao za naše ljude u dijaspori, znaš već kako ono ide? Mi nikad nismo svirali, to je zanimljivo. Na našim koncertima u Evropi, a odradili smo ih poprilično dosta u ovoj godini i po, imali smo 5 turneja, ja mislim, sve skupa. Na naše koncerte stvarno ne dolaze ljudi iz dijaspore, što mene malo žalosti. Ja bi više, mislim, ne da bi više volio, ali volio bi vidjeti više naših ljudi još na koncertima, ali mi nismo ta generacija jugonostalgije i recimo da generacija koja je selila iz naših prostora van, jesmo generacija njihove dece, ali verovatno taj deo kulture do njih ne dolazi toliko. Tako da u stvari ne sviramo za dijasporu. Ali eto, ako nas slušate u dijaspori, dođite, molim vas. Da. 1 po 1, prikupit će se lagano. Prvo svirate za one odande koji su domaći, a onda ćete sljedeći put za dijasporu, samo turneju za njih. Samo dijaspora. Nešto me zanima, evo, to sam pitala i neke druge izvođače. Koji je onaj trenutak kada ste osjetili da je krenulo? Znači, bila je Eurovizija, pojavili ste se tamo na jedanput i ovdje krenula euforija oko vas. Ja prosto mogu da se setim to nekog trenutka kada ste se pojavili u konkurenciji. Zanima me, kad ste vi osjetili da je krenulo i da sad hvatate taj voz i... Evo, Naci je odgovorio. Svirka u Dublinu, To je bila naša prva svirka prva prava solo svirka u inostranstvu. Ali da, ja imam već 3 godine osjećaj kao da hvatamo ovaj voz. Evo sad je moment kad moraš da hvataš, po slovensko kažemo, kuj železo dokler je vroče. Gvožđe se kuje dok je vruće. Tako. No, a ja imam već 3 godine osjećaj i sve to je počelo u stvari sa predstavljanjem prvog albuma u 2021. godine u Ljubljani u Cvetličarni. To smo nekako sad izabrali kao naš ovaj trenutak kad smo svi znali da je to neka stvar koja će biti naša profesija za narednih nekoliko godina, možda celi život. Možda celi život. Znaš koliko njih je mislilo 10 godina ćemo 12, 13, pa na kraju slavili 30 godina rada. Da, juče smo upoznali nove fosile koji slave 55 godina benda. Večeras u MTS dvorani sutra svira U grupa koja će uskoro proslaviti 55 godina benda, tako da. Tako da te priče postoje, eto, mislim. Stvarne su.
Stvarne su i dobili smo lepe reči, rekao je, nama je, dobro, ne te reči. Dobro, zadržite za sebe, daj te koji si ti hteo. Ne, pa dobili smo lepe reči da se bavimo muzikom i da imamo najlepši posao na svetu, da stvarno idemo, kad idemo na posao, idemo da se družimo, idemo da nekako stvaramo novu ljubav, stvaramo nove stvari i da to nešto što može da traje večno, tako da. To kad ti rekao idemo na posao, to ja mislim za moj posao. Kažu, ako ceo život želiš da ne radiš, a da uživaš, odaberi posao koji voliš. Tako da, momci, ja vam želim da s ovim bavite i decenijama. Hvala. Znači, biti ovdje ne znam, Takođe. ali dođite ovdje za 20 godina. Evo, kao da smo znali Carpe Diem ide. Ide Carpe Eto, baš nam se uklopilo. Ajmo. Jel može? Slučajno. Mnogo vam hvala. Hvala vam što ste tokom celog ovog dana obilazili Beograd i našli vremena da dođete ovdje kod nas i dovoljno volje. Hvala vama što ste našli vreme, što ste vidimo nas zvali. se uskoro ponovo, Hvala. nadam se. Vidimo se sigurno na koncertima, ja nisam sigurna baš za taj Novi Sad, ali u Beogradu sam tu na balkonu. Sad je brzi voz, 30 minuta, ništa lakše. Ma sve znam. Ajde, vidimo se, čao. Hvala.